bez oštećivanja dece je fenomen koji se sve više javlja. Ne razumem ga. A kad idemo u Skandinaviju, tamo toga nema. Vole i oni svoju decu kao mi. Ali kad sam bio u Kristiansandu, grad na jugu Norveške, sećam se, ulazim u vrtić, da li mi dozvolu neko da fotografišem vrtiće decu, ulazim, nema dece, pitam decu, deca, pa igraju se. A kiša pada sa svih strana. Ja dođem iz ustaklenog zida. Svi su u dvorištu. I moj prvi, ono, prva reakcija, pa da li se roditelji bune? Kaže ona vaspitačica, ne, kao što bi se bunilo. Mislim se, kako bi kod nas bilo. Ovde se roditelji bune kad je lev dan, kad je sunčan dan, kad idu u šetnju, znojiće se, pa kad se vrate u vrtić, to će se osušiti, to će ih ohladiti, prehladit će se. Pa jeste, mi o tome brinemo. Znači, mi moramo da shvatimo, dete biološko biće, mora da raste u skladu sa prirodom, tako će se razviti. Pre zaštićivanje mu neće pomoći, čak će ga i oštetiti. Znači, to je fenomen baš za ovu regiju, to sam primetio posebno kod nas.